Koja aplikacija ti je promenila život i zašto? Aplikacija Everybody, zato što ne moram da se javljam na svaki poziv, čak i nepoznate brojeve, tačno piše ko zove. Koja je najinspirativnija priča koju si pročitala na društvenim mrežama ove godine? Proteklih dana se po društvenim mrežama vrti jedna priča iz mog kraja, iz mog grada u kom sam rođena. U Leskovcu je preko 2000 ljudi testiralo svoju krv kako bi utvrdili da li mogu biti donatori matičnih ćelija naše sugrađanke. Tako da je to jedna onako humanitarna i lepa priča koju sam u poslednje vreme pročitala. Koji je najčudniji savjet koji si ikada dobio, a zapravo je radio? Da se ne odustaje od dugoročnih ciljeva zbog neke kratkotrajne sreće, jer ta kratkotrajna sreća traje samo u početku, a remetiti taj dugoročni put koji će te činiti srećnim za ceo život. Koju veštinu bi voleo da naučiš u narednih godinu dana? Ajde, okej. Veštinu koju bi stvarno voleo da naučim u nekom narednom periodu, sad da li to može u narednih godinu dana ili ne, jesu veštine pregovaračkih sposobnosti, tako reći neke prodajne veštine. Koja je najinspirativnija priča koju si pročitao na društvenim mrežama ove godine? S obzirom da nemam društvene mreže, mogu da kažem priču koju sam pročitao na internetu. To je priča o nastanku slike Albrehta Dürera Ruki koja se mole. Pa priča se zapravo radi o dva brata koja su bila izuzetno talentovana za slikanje i roditelji nisu, pošto su oni bili članovi jedne 12-člane porodice, roditelji nisu imali sredstva da škole oba brata i jedan od braća je morao da se žrtvuje. I kada je Albrecht Dürer otišao na školovanje, kada je uspeo u svom slikarstvu, kad se vratio, rekao je bratu, ja sam uspeo, sad je vreme za tebe da ti odeš da se okušaš. On je rekao, moje vreme je prošlo, moje ruke su ubijene radom, ja više nemam snage. I on je, kaže, ja sam se svaku noć molio samo da tebi krene u život, samo ti da uspeš. Tako da, to je tako nastala njegova slika. Mislim, to je jedna od priča, da li je istinita ili nije, ali je svakako inspirativno. Koji je najlepši kompliment koji si ikada dobila? Najlepši kompliment mi je bio kada sam došla u moj tim sada u Generali. Nakon par nedelja poznavanja, kolege su mi rekle da me doživljavaju kao veoma pozitivnu, nasmejanu osobu. A zapravo još veći kompliment mi je što oni dalje to misle o meni i što dijelimo isto mišljenje. Tako da, eto, to bi možda bio moj najveći kompliment. Koji je najzabavniji izazov koji si ikada prihvatila? Pa to je ponovo vezano za taj odlazak negde, ali privremeno. To je bio odlazak u Španiju, kada sam otišla da privremeno čuvam i edukujem decu u jednoj španskoj porodici, što je bilo veoma izazovno za mene, jer sam se našla u potpuno nekom nepoznatom okruženju, ali opet s druge strane upoznala sam druge ljude koji su mi veoma veliku zabavu pružili i iskustvo. Koji je najlepši kompliment koji si ikada dobila? Od kolege da sam najbrže rastući cvetić ikada viđen. Koji je najbolji savjet koji si ikada dobio o karijeri? Da nikada ne idem linijom manjeg otpora i da naučim asertivnu komunikaciju. Koji je najinspirativniji podcast koji si nedavno slušala? Podcast Nemanje Antića, gde on govori da nekako su životni pobednici ljudi koji mogu, ne oni koji imaju. Ističe nekako cash flow metod u smislu da je jako bitno da nekako damo svu tu energiju i maksimum da se ne osvrćemo na unazad ono što smo stvorili, ono što imamo, već ono što možemo. Koji je najbolji savjet koji si ikada dobila o karijeri? Misli svojom glavom.